vi koji ste posećivali Beograd, znate zgradu glavne pošte, ona je dugo sat na vrhu te zgrade, je dugo bio referentan sat u Beogradu, po njemu je trebalo da se štimu i sve ostali satovi. Taj sat je uvek 5, 7, 10 minuta pre ili kasnije tačnog vremena. Kako verovati upravi koja nije u stanju da usaglasi datume u autobusima i trolejbusima i da podesi časovnike u autobusima, oni se razlikuju za po nekoliko sati, grešu u datumima. Kako je verovati da će izvesti na najbolji način jednu novu, neproverenu, komplikovanu tehnološku operaciju? Peto. Obratite pažnju na ljude i propagandiste koji ma ponestane argumenti i onda krenu na vređanje i klevete svojih protivnika, uključujući i nas ovde. U politici od 1. augusta jedan propagandista meni zamera šta se, kaže, taj meša, šta on priča o litijumu kad se u karijeri bavio teorijskim izračunavanjem elektronske strukture, molekula i mehanizmima reakcija među metaloproteinima i ulozi neorganskih kompleksa kao veštačkih enzima. Ta logika je kako on sve da priča o najprostijim stvarima kad je pravio karijeru na vrlo komplikovanim stvarima. Pa američki profesor ne može da napravi naučnu karijeru baveći se stvarima, hemijom iz 19. veka. Matematičar ima, matematičar zna kako se množe razlomci, iako se time ne bavi u svojoj naučnoj karijeri. Šesto. Ali ovo je principijalna stvar. Budućnost je nepredvidljiva. Odbacite svako predviđanje daleke budućnosti. Možemo predvideti kratkoročne pojave na osnovu onoga što se već dešava i što će se verovatno nastaviti istim putem za kratko vreme. Ali, kad vam neko predviđa šta će biti, pogotovo kad to govori tako samouvereno i ubedljivo, to je prevarant. Budućnost je nepredvidljiva. Jedan propagandista Rio Tinta piše u politici i citiram: Jadar bi bio najveći proizvođač litijuma u Evropi tokom najmanje 15 narednih godina. Otkud on to zna? Juže, rudnik ne postoji. Kako on zna koliko rude bi se izvadilo iz nepostojećeg rudnika u sledećih 15 godina? Kako je izračunao, a on ne zna ni elementarnu hemiju, koliko bi takozvanog litijuma ili litijum karbonata davala nepoznata količina rude? Kako je predvideo buduću proizvodnju koja još nije ni počela? A govori o celoj Evropi. Evropa ima 50 država. Kako on zna šta će raditi ostali 49 država, od kojih mnogi imaju mnogo više litijuma nego Srbija? I kako zna da će Srbija prednjačiti kroz 15 godina ispred tih 49 zemalja? Znači, to su puke besmislice, predviđanje budućnosti. Sedmo i pretposlednje. Ne verujte nikome ko vas samouvereno ubeđuje da se nešto u dalekoj budućnosti neće desiti. Razmislite, kako je to glupost. Ubeđuje vas da se nešto neće desiti. Kakvu kontrolu takvi proroci imaju nad svim što se dešava? Kako oni mogu da isključe nešto? Moramo predviđati nepredvidljive stvari. Zato služi planiranje, zato služi bezbednost, da se unapred pripremimo za moguće loše ishode. Vidite, čak ni ja ne predviđam daleku budućnost. Ja sam samo oprezan jer znam da stvari često idu naopako. Rio Tinto
planira, i to je napisao i to ponavlja, da će koristiti 1100 tona koncentrovane sumporne kiseline dnevno. To je olimpijski bazen koncentrovane sumporne kiseline svaki 5 dana. Ta potreba je skoro jednaka današnjoj godišnjoj proizvodnji sumporne kiseline u Srbiji, koja je vrlo velika. Ta korozivna opasna tečnost biće razvožena našim trošnim prugama. Dakle, ja ne mogu da predvidim da li će neki od tih vagona iskočiti iz šina u toku nekoliko decenija. Ja ne mogu da predvidim i niti predviđam da li će neki od tih ogromnih reaktora malo procuriti pa će nešto zagaditi životnu sredinu. Ali ja znam jedno, a to je da se prilikom svakodnevnog pretakanja tih ogromnih količina korozivne tečnosti nešto izgubi. Ako se u tom svakodnevnom pretakanju izgubi samo 0,001 deo ukupne količine, to je već tona koncentrovane sumporne kiseline dnevno. Ako ste ikada u školi ili na fakultetu radili sumpornom kiselinom, znate kako jedna nevidljiva kap može da progori odeću i obuću.